Vreme je i da najavim mog prvog gosta danas, mada ste već čuli koja je tema i s kim ću razgovarati. Dakle, sa mnom u studiju vede direktora javno-komunalnog preduzeća Parking Servis, vede direktor zapravo Dejan Dimitrijević. Dejane, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledacima. Evo, dugo se nismo vidjeli, a vi, Boga mi, radite, nestajete. Pa, s obzirom da imamo neke delatnosti koje moramo danonoćno da obavljamo, baš kao što ste rekli, radimo i nestajemo. Da. Evo, javna ova garaža podzemna u tržnom centru Ambasador, koliko ima kako je počela sa radom, kako ide, da li su Nišlije već navikle da se parkiraju tamo? Pa evo, prošlo je par radnih dana, počele su Nišlije da je koriste, još se nisu navikli, mnogi nisu ni obavešteni, sad ćemo, upravo je ovo da kažem i prilika da obavestim Nišlije i da ih pozovem da dođu u prvu podzemnu javnu garažu na teritoriji grada Niša, koja je od prošle sedmice dostupna našim građanima, a kako građanima, tako i posetiocima našeg dragog grada. Ovom prilikom izrazim jako zadovoljstvo kako ona sad izgleda. Znamo kako je izgledala, koliko je dugo izgledala onako kako je izgledala. Na svu sreću to više nije tako. Imamo nekoga na vezi, pa ćemo da nastavimo. Dobar dan, ko je sa nama danas? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dragana, telefonu. Izvolite, Dragane. Veliki pozdrav vama kao voditeljici koje zračite vrlo pozitivnu energiju. Uvek vas gledam. Hvala. I vašem gostu. I pitanje je moje za vaše gosta. Izvolite. Da li postoji neka mogućnost da se ti parkinzi, kao što su prave parkinzi, da se ulice ne zatvaraju u principu, znači, gde je dvosmernija ulica, one se prvi prave jednosmernu ulicu i time prave parking prostor gde se smanjuje ulica i cela ta protest. Znači, meni to interesuje jer svaka ulica koja je u nekom užem centru grada je pretvorena na parkingu. Razumete što ćete kažete? Razumem vas, hoćete da kažete smanjili su nama pešacima prostor, je li tako? I pešacima, i biciklistima, i vozačima. Da li postoji neka druga mogućnost? Jer evo, jako konkretno da vam kažem, non stop sam na nekoj drugoj relaciji po gradovima, ostalim po Srbiji, i nemam neki, znači, majde kažem, Beograd, Novi Sad i sve ostalo, nema takva proces kao što je ovo. Znači, čim se malo proširi grad, odmah stavljamo ovde, ovde se naplaćuje. Čim se proširi negde grad, deo grada, odmah se naplaćuje. Znate kako to ide. Evo, ja ću vam kažem, ja sam konkretno blizu Delte ulice, kod Niš stana živim. Kako se napravila ta Delta, ja više nemam auto gde da parkiram. Znači, samo se razmišljam gde ću da parkiram auto i samo čekam kad će da mi dođe trenutak kad ću ja da mi se naplaćuje to parking mesto. Pa je to moje pitanje jednostavno, da malo olakšaju proces u svemu tome. Znači, nije samo princip napraviti neko parking mesto, nego je princip i malo opustiti građane da lagarnije voze. Znači, ipak mi ovo imamo, prave se zgrade, prave se sve i svašta, između toga mesto da naprave neke više spratnovne garaže. Evo, sad ćemo da pitamo, hvala. Da vas samo podsjetim. Izvalite. Užice, koji je mnogo manje od nas, Užice. Dobro. Užice ima već pa skoro 30 godina nadzemnu garažu, odnosno više spratnovnu garažu. Užice. E, hvala. Sad ćemo da vidimo da li mi možemo da dobijemo kao i Užice. Ćemo da odgovorimo? Pa naravno da ćemo da odgovorimo. Mi smo tu na uslugu građanima i evo, shvatio sam naš sugrađanin šta ga muči, šta je pitanje. I ovom prilikom da podsjetim da smo mi prvu javnu garažu otvorili pre 3,5 godine. A da je ovo, iako prva podzemna na teritoriji grada Niša, ovo je ipak treća javna garaža koju smo mi otvorili u jednom kratkom periodu, iako je to dugo priželjkivano, očekivano, planirano, ipak je došlo vreme da se to i realizuje. Pokazali smo da u svakom pogledu smo kako kadrovski, tako i svakom drugom sposobni da odgovorimo tim zahtevima. Da, mi smo spremni da u buduće radimo i ozbiljnije i zahtevnije projekte. A što se tiče ovih stanarskih nedoumica, evo, shvatio sam da gospodin ima
sekiraciju, da li će kao stanar imati gde se parkira, odnosno više ga sekira, da li će biti naplate. Nije planirano da uskoro krene naplata u tom delu grada, mada proširenje zona definiše resorna uprava na teritoriji grada Niša i mi neretko, kao preduzeće koje vrši kontrolu i naplatu, imamo inicijative upravo stanara, jer njima je stalo da stanari su regresirana kategorija i zaštićena, kojoj se omogući parkiranje kada se zona napravi, oni se svi prebroje pod određenim uslovima, imaju vrlo neke, da kažem, male cene im se naplaćuju upravo da, eto, gospodin je na teritoriji, bi bila druga zona, oni mesečno 390 dinara imaju nadoknadu da bi mogli se parkiraju na javnim parkiralištama, naravno oni koji ispunjavaju stanarske uslove. I niko od stanara nema primedbu na tu simboličnu cenu koja je to datira još od pre desetak godina. I oni čak i pokreću inicijative, jer obično na obodu zone se parkiraju oni koji dolaze u centar grada, žele da izbegnu plaćanje i opterećuju njihove parkinge i onda oni nemaju gdje da parkiraju. Tako je, zato stanari uglavnom traže da uđu u zonu, jer znaju da su cene regresirane i da u tim slučajima oni imaju mogućnost gdje se parkiraju. Ali ovom prilikom, eto da kažem gospodinu, da nije planirano u zoni oko Delta da se uvodi naplata parkiranja, tako da može da bude bezbrižan. Neće jer vidim da plaća. Što se tiče zauzimanja ulica i trotoara za parking mesta? To je opet saobraćeni stručnjaci koji predstavljaju jedan grad i koji vode taj segment u delu urbanističkog i planskog uređenja jednog grada. Oni donose odluke kako će biti ulica regulisana, odnosno da li će biti jednosmerna saobraćaj ili ne. Tu se uzima u obzir broj zahteva za parkiranje, broj vozila koje učestvuju u dinamičkom saobraćaju i tako se to reguliše u skladu sa jasno definisanim pravilnicima koji se odnose na saobraćajnu signalizaciju i uopšte saobraćaj kako dinamički, tako i ovaj mirujući kojim mi upravljamo. I svodi se na to da se, gde ima veliki broj zahteva, onda se odradi regulacija da bi se znalo gde može da se kreće vozilo, gde može da se parkira i sve u svrhu da ne bi bilo jedno haotično parkiranje i neregulisano i da bi zaštićena kategorija pešaka dobila svoje pravo koje svuda u svetu se je pravo koje je prioritet, odnosno nova prava vozila i ostalih učesnika u saobraćaju. Mi sad evo imamo trend da biciklisti ostvare konačno svoja prava u gradu Nišu i da dobiju povezane biciklističke staze, što ranije nisu bili sagledani i nije bio slučaj. Tako je. A to je trend koji je svuda u razvijenim zemljama je odavno postoji taj trend, a u čak i ostalim gradovima naše države je to nešto što je praksa već deseta godina. Dobro. Pričat ćemo i o tome, ali da završimo za ovu podzemnu garažu. Koliko sada tu ima parking mesta i na koji način Nišlije mogu da se parkiraju? Tu ima 58 parking mesta. Sistem je identičan kao u ostalim našim garažama. Ovim javnim. Javnim, na koje su građani navikli. Plaća se po započetom satu bez vremenskog ograničenja. Garaža je opremljena savremenim sistemom za dojavu i gašenje požara, koji može da gasi požar odmah po pojavljivanju bez čekanja specijalnih vozila. Osvetljene najsavremenim LED osvetljenjem. Poslali ste mi fotografije da vidimo kako izgleda sada i kako izgledala zapravo ta javna garaža ranije i kako... Ne volimo ni da se setimo, ili da? Da, ovo je da vide naši građani kako je to nekad izgledalo, jer je bilo stvarno ruinirano 30 godina napušteno, a evo ovo je već nova fotografija koja ukazuje kako to sada izgleda, jer nisu imali prilike svi da vide kako je to ranije izgledalo, a sada imaju priliku da svi, pošto je javno dostupna i otvorena 24 sata dnevno. 50 mesta, tako smo? 58. 58 mesta, ili nam treba još javnih garaža, još? Pa znate kako, broj vozila u gradu Nišu poslednjih godina raste. Primetno je da je standard Nišlija porasao, samim tim i broj vozila na našim ulicama je dosta veći. Povećanjem broja vozila i broj zahteva za parkiranje je veći i mi gledamo da pratimo trend. Upravo ovo što kažemo, poslednje tri i po godine su pre tri i po godine otvorena prva javna garaža. Tako, nismo imali ni jednu do tada. A sada već treća.
Tako da mi pratimo te zahteve i za sada uspešno upravljamo tom komunalnom delatnošću, jako je eto, najmlađa komunalna delatnost u našoj zemlji. Koliko je parkiranje u ambasadoru? U ambasadoru je 100 dinara po satu. Je li to nešto više? Ja nisam vozač, pa ne znam u odnosu... Jeste, to je više, s obzirom da je sam najuži centar grada, s obzirom da je podzemna garaža, da je to sve najsavremenije opremljeno, da je pod video nadzorom, da je to sve, da kažemo, bez vremenskog ograničenja, a na samom, malte ne, na samom šetalištu. U samom centru. Da. Jer u planu, je li imamo uopšte mesta za još javne karantene? Mi mesta tražimo zajedno sa upravama grada Niša koje su za to zadužene i imamo najavu nekog mesta, pošto mi imamo još jednu konstrukciju istog tipa kao što je garaža na Sinđelićem trgu, koju planiramo da postavimo u dogledno vreme. Paralelno s tim, razmatramo i imamo inicijativu za neke podzemne garaže, ali eto, o tom potom, s obzirom da se tu, da ne bismo pričali lokacijama, jer se razmatraju okolnosti koje su ograničavajuće i koje će biti presudne, da li je to moguće. Tu tako, nadam se, ćemo uskoro imati nešto konkretnije da kažem. Ali, svakako, ali se razmišlja o tome, jel da? Pa da, upravo mi ne bismo mogli ovo, da kažem, preko noći ništa ne može da se završi, ali evo ovaj kontinuitet sa ove tri garaže što imamo je pokazivo. Mi kad nismo izvodili građevinske radove, mi smo radili na planskoj dokumentaciji, odnosno na papirologiji, kako je to žargonski rečeno, koja je neophodna da bi sve bilo po propisima i u skladu sa zakonom. Pa da, pa ja verujem da će i sa povećanjem broja javnih garaža i da se smanji broj parkiranja po ulicama, tako da će da ima više mesta i za automobile i za pešake. Aplikacija, to je još jedna novina u radu Parking Service. Tako je, to je jedna, da kažem, velika novina u našem radu, s obzirom da smo uveli jednu savremenu i praktičnu aplikaciju, kako se žargonski kaže, user-friendly, koja daje više mogućnosti koje do sada, recimo, naši građani nisu imali. Iako smo mi u ranjem periodu za prethodne dve garaže ostavili broj slobodnih parking mesta na našem sajtu, to je manje praktično od aplikacije. Sad aplikacija, pored slobodnih parking mesta, pokazuje tačne lokacije i kada se pokrene ta lokacija, vozača vodi direktno putem navigacije. Ona je dostupna kako za iOS operativni sistem, tako i za Android sistem. Putem te aplikacije može da se plati parkiranje u zonama, ali, što je jedna od najvećih novina, može da se plati beskontaktno parkiranje u garaži. Šta to znači? To znači da na tu aplikaciju povezujete vašu platnu karticu. Dobro. I možete da stavite depozit od 200 do 2000 dinara ili da bude direktno povezano na karticu, a da kad na ulazu u garažu dobijete slip i prilikom izlaska dovoljno da telefonom skenirate bar kod na tom slipu i da izvršite plaćanik na izlazu. Kada se očita taj slip, detektuje sistem da je parkiranje plaćeno i nemate potrebe da idete do inkasanta na šalteru i da se vraćate u vozilo, već to plaćate iz vašeg vozila i napuštate garažu. Dobro, pitaću vas na koji način dolazimo do ove aplikacije, samo da čujemo još jednog našeg gledalca. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, koja ste nama danas? Javljam se povodom toga da sam vidio da su u poslednje vreme menjaju sijalice, evo tačno u našu ulicu, neki novi tip sijalica, pa mi interesuje da direktor o tome kaže, razumeš li. Primetio sam samo da je to bledo osvetljenje, ulice su stvarno osvetljene, ali nema toliko jako svetla kao ovo. Da li su to sijalice koje će duže da traju, o tome nešto ako može. Aha, ali vam se ne sviđa to svetlo? Pa sviđa mi se, jeste malo je bledo, malo drugačije. Važno da ga ima. Dobro, sad ćemo da pitamo. I kod mene iste situacije, da vam kažem. I kod mene su neke čudne sijalice. Sad ćemo i to da pitamo. Hvala vam puno što ste se javili. Da završimo, na koji način mogu da dođu vozači do aplikacije? Aplikacija se skida na Apple prodavnici. Parking Service se zove aplikacija. Ili na Google Play prodavnici.
Još je bitno da kažemo da smo aplikaciju povezali sa gradom, sa parking servisom grada Beograda i da je to sad jedna jedinstvena, da kad skinete jednu aplikaciju samo odredite u kom ste trenutno gradu, što može aplikacija sama da odredi, i ona vam daje mogućnosti, odnosno paletu usluga iz grada Beograda ili grada Niša. Je li to teško ili mora da budete onako savršeno upoznati? Naprotiv, upravo to znači, malo pre što sam rekao, user friendly, da je to aplikacija koja je onako na prvi pogled prihvatljiva svim korisnicima pametnih telefona. Znači, u ranijem periodu nismo imali aplikaciju kad je to bilo dosta teže i komplikovano, ali sad je aplikacija prilagođena na nivou svih ovih bankarskih aplikacija, u tom je nivou i apsolutno savremena. Da se ulazi i da se traži i da se nije. Ne, sve je po tabovima, sve je vizualizacija te aplikacije skroz ovako asocira sa nekim našim ikonama i sve ukazuje na ono što vam treba, tako da probajte je. Korisnici koji su je prvi probali baš su zadovoljni, kao dobro da je ono, kao konačna aplikacija. Vi je li imate aplikaciju? Da. Pa ja imam još u testnom periodu jer sam želeo... Sve ovo što radimo za građane uvek polazim, ja i moji saradnici polazimo od sebe i naših najbližih, da li je to nešto potrebno i da li je to nešto adekvatno. Tako da je aplikaciju, ja sam skinuo aplikaciju još kad je bila testna verzija, da upravo te neke zamerke i mane prvi nađemo, a naravno Dobro, vi ste elektronac, koliko se ja sećam. Dobro se sećam, da. Jeste, dobro. Da. Tako da to vama pretpostavljam da ide. To nije jedina novina što se tiče aplikacija i plaćanja preko, ne znam, ovde telefona. Međutim, i na portalu imate neku novinu vezanu za korisnike, za stanare zapravo i za, je li tako? Da, mi smo za pretplatnike, gde imamo tu, da kažem, regresiranu kategoriju stanarskih karata i ovih pretplatnika koji mogu da kupe mesečne i godišnje karte. I ranije se zahtev podnosio, da kažem, od pre godine nešto dana, samo forma zahteva je mogla putem sajta se ponese. Međutim, sad je napravljen taj e-portal za produženje tih karata pre svega, da oni, naši, naročito ovi stalni korisnici koji obnavljaju mesečne i godišnje karte, da mogu putem tog elektronskog portala da produže automatski i da plate elektronski putem. Da napomenem za aplikaciju, ona je naročito bitna za strance koji dođu u grad Niš i da mogu da plate parkiranje, jer mobilni operateri nisu prepoznati u našoj zemlji kao neki za vid plaćanja putem SMS-a. Zato je ta aplikacija isto dosta bitna. Vratio sam se na prethodnu temu. Dobro, to nisam kazali, ali aplikacija i portal su, da kažem, sada povezani i mi ćemo čak i u aplikaciji još neke novine u narednim mesecima da pustimo, a to je da ova dnevna karta koju od 900 dinara koju dobije korisnik koji ne plati prepaid parkiranje, da može putem te aplikacije da izmiri dugovanje. Pa dobro, jeste to korisno, da vam kažem, da ne mora da se gleda. Ja znam moji kolege kad se vozimo, te koja je zona, pa koji beše broj, pa ko beše, ovo ipak čini mi se da jeste jednostavnije. Da. Znači, geopozicioniranje u aplikaciji dostupno, predlaže se odmah u kojoj se zoni nalazite, da za tu zonu i platite, možete da ručno da promenite. Tako da, eto, nekako trudimo se te trendove u tom informatičkom i računarskom smislu održimo i da na veoma savremenom nivou. Da, pa dobro, to jeste važno. Evo, da kažemo gledateljki, šta se dešava sa sijalicama? U toku je izvođenje radova na zameni konvencionalnog osvetljenja u gradu Nišu LED osvetljenjem. U pitanju je, radove izvodi privatni partner u sklopu javno-privatnog partnerstva, gde je grad Niš pre izvesnog vremena sklopio ugovor po osnovu ranijeg projekta, gde se radi o savremenjavanju javnog osvetljenja i uštedi koje se, to da kažem, kroz višegodišnju uštedu otplaćuje se. Taj projekat se otplaćuje kroz čistu uštedu električne energije. Nije grad imao troškove inicijalne, već je otplaćivati kroz uštedu električne energije, s obzirom da savremeno LED osvetljenje višestruko štedi. Tako da, i sada evo, građevinska sezona je počela, samim tim je počela zamena tih svetiljki novim.
Dobro. I sad objasnite vi meni, na koji način, s obzirom da jeste javno-privatno partnerstvo za javno osvetljenje, ako ja imam problem u mojoj ulici sa svetlom, kome se ja obraćam? Obraćam se parking servisu? Tako je. Mi smo i dalje ovlašćeni da održavamo sistem javnog osvetljenja na teritoriji grada Niša, odnosno na teritoriji svih pet opština. Tu trenutno ima oko 25.000 svetiljki i stubova. Projektom je sagledano pre par godina 23.500 koje su postojale i privatni partner će izvršiti zamenu. Zamenu starih svetiljki novim. Tu imaju one svetiljke koje su živine, da kažem, štetne po okolinu i zdravlje ljudi. One će biti adekvatno reciklirane, odnosno uništene. A mi dalje radimo održavanje tog sistema javnog osvetljenja. Nije tu samo zamena sijalice i svetiljki, već dolazi do kvarova, Tako, imamo havarijske kvarove u svakom delu grada. Ipak je dosta razuđen naš grad. Održavamo kako ovaj uži centar grada, tako i seosko područje. To je 450 traforeona, što je eto, kad i 25.000 svetiljki stubova, što je sistem koji je to drugi ili treći u Srbiji po broju samih svetiljki. Pa dobro, jeste i mi jesmo drugi ili treći grad u Srbiji. Tako, sledeći, eto da kažem, sledeći sistem koji se održava je tri ili četiri puta manji od nas. Od naših sistema. Dobro, znači vi ste adresa ako nešto ne rade sijalice, ako pregore sijalice, ako nešto... I dalje na našem sajtu postoji call center koji radi 24 sata dnevno, gde može da se prijavi bilo koji kvar na javnom osvetljenju. Također postoji formular da se prijavi, kao i e-mail na koji može da se prijavi kvar na javnom osvetljenju. Tu se ništa nije promenilo i dalje ustaljena praksa. Dobro. I koliko se čeka? Znam da su se žalili ranijih godina. Sada ne, nešto nema u poslednje vreme da se žale, ali žalili su da prođe vreme dok oni prijave, od kada prijave kvar u ulici pa dok se to ne reguliše. Imali smo u startu, te delatnosti su parking servisu predate krajem, odnosno od 1. decembra 2015. godine i tad smo imali jaz da tu jedno 7 meseci nije ništa rađeno na samom održavanju, pa je dosta bilo nedostataka na sistemu javnog osvetljenja. Međutim, mi smo u tom narednom periodu, odnosno trebalo nam je više od godinu dana da to pritegnemo i stegnemo da bude na zadovoljavajućem nivou. I sad, evo, poslednjih par godina imamo jedan prosek ispravnosti koji je iznad evropskog proseka što se tiče javnog osvetljenja. I mi sad, zavisnosti od prioriteta, pitali ste me koliko se čeka, mi maltene svake nedelje u jednoj, bar jedan dan na teritoriji jedne od gradskih opština radimo zamenu sijalica. Međutim, kad dođe do nevremena ili nekog takvog uzroka koji proizvede više havarijskih kvarova, mnogo je bitnije da mi jedan blok naselja ili više ulica rešimo, nego da zamenimo jednu ili dve sijalice. Tako da to se po prioritetima radi. Da znate, ta služba nama radi 7 dana nedeljno u 3 smene. Znači danonoćno, ja? Danonoćno, odnosno mi ne stajemo. Samo kad imamo te neke prioritete tog tipa, onda gledamo da rešimo veći broj korisnika koji je u mraku, za razliku od jedne ili dve sijalice. Ali ne isključujemo, nego i tu sijalicu rešimo. Jedna i jedna. Kad dođemo u toj opštini, rešavamo sve što je na spisku. Dobro. Hoće li Niš imati biciklističke staze kao i ostali gradovi u okruženju? Ja sam nešto bila u Sloveniji i u Ljubljani. Tamo ide, mislim, biciklističke staze po čitavom gradu. Bukvalno čitav grad je obeležen biciklističkim stazama. To sam ja primetio, ne samo kao neko ko se sada bavi tim biciklističkim stazama i signalizacijom trte grada, već kao neko ko od malena vozi bicikl. Kažem da konačno je došao trenutak da Niš dobije te biciklističke staze i što je još bitnije da je trend da se one povežu, jer mi uz ove nove bulevare smo i dobili jasno značajne biciklističke i pešačke staze. Međutim, na staroj infrastrukturi je potrebna sad mala izmena, veći građevinski zahvati, ali eto, na bulevaru Nemanjića se povezuje biciklistička staza koja je kod tržnog centra Delte do zone 2
i trend je da ona preko trošarine se poveže. Ide sa banjom, je li tako? Tako, jer sada je to, nadamo se će uskoro do Niške banje da stigne pešačka i biciklistička staza, odnosno radovi su u toku koliko sam primetio. I tu nije samo, eto da kažemo, od stop shopa do banje, nego i od stop shopa ima biciklistička staza do Pantelejske crkve, što je jedna isto solidna destinacija. Ovo, ako se poveže sa bulevarom Nemanjića, to će biti stvarno za onako jedan zgoditak za bicikliste. I imate ovaj parking kod mene, kod Čeira, gde možete da ostavite automobili da uzmete bicikl. Ili uzimaju ljudi? Uzimaju to, eto, uveli smo ono kad smo imali akciju sa udruženjem parkirališta, parkire i biciklire, akcija je održana u gradu Nišu. I mi smo tada eto, tu uslugu pružili, besplatnu uslugu pružili našim korisnicima da dok parkiraju četvorotočkaša mogu da uzmu dve bicikle za odrasle. Onda, pošto je interesovanje bilo veliko i pohvale sa svih strana, mi smo posle toga ponudu proširili dečjim biciklama, kako za dečake, tako i za devojčice. Ovo, i vi sad kad ostavite automobil za 40 dinara po satu možete dobiti dve bicikle za odrasle i dve za dete, za decu i da vozite. Izabrali smo Čair. Jer, tu vam je Čair milina. Da, znači Čair je najveći gradski park i ima infrastrukturu za bicikl, za vožnju bicikl. I tako da, eto, to je nešto što, eto, baš se ponosimo tom uslugom. Hoće li da se širi na čitav grad ili ne? Samo zavisi od tih biciklističkih staza. Aha. Mi, eto, imamo kapacitet da, da ponudimo to i na drugim našim parkiralištima, ali nismo postavljali zbog te infrastrukture koja nije postojala. S obzirom da sada biciklističke staze su uveliko traje izgradnja biciklističkih staza, mi eto, ćemo razmotriti da nešto po tom pitanju dodatno omogućimo. Hvala vam puno, moramo na reklame, mi bi mogli ovako još da pričamo, ali hvala puno što ste došli, što smo pričali o ovim temama, pa se nadam da ćemo ponovo da se vidimo uskoro. Hvala vam. Dejan Dimitrijević, VD direktora javno-komunalnog preduzeća Parking Servis, moj prvi gost danas bio, kao što rekoh, moramo na EPP.